Kod Wednesdaya mala porcija Maltizersa, Sam ima srednju porciju, a Enid je dobila ogromnu, wow! Tamo je tako mnogo bombona, ali Wednesday počinje. Hej, nemojte se smijati, drugari. Njene bombone su svakako ukusne. Da, već sam smislila šta da radim. Imam set alata. I ovdje se našla savršena slamka. Mogu da pojedem sve bombone uz pomoć slamke. Da, kao da je to koktel. Ukusno. Je li to sve? Gotovo. Sad je red na Sema. Hajde. O, točno. U mom rancu imam super tobogan. Sad ću vam pokazati, pogledajte. Ali treba ga sastaviti, sad čekajte malo. Spojit ću sve delove zajedno i to je to, ispalo je savršeno. Posljednji deo, fantastično. A sada spuštam bombonu niz tobogan. Wow, kako zabavno. Super. A sada hvatam i jedem. O, baš lijepo. To je baš ono što sam želeo. Devojke, došla mi ideja. Sipat ću sve bombone na tobogan, a meni ostaje samo da otvorim usta i hvatam bombone. O, Seme, ti si genije. Da, to delo je jako zanimljivo. Neverovatno ukusno. Hoću još. I idemo. Stani, je li to sve? Jao, sve sam pojeo, baš bez veze. Enid, sad ti, hajde. Da, jedva čekam da pojedem svoje bombone. Odmah ću probati jednu. O, tako je ogromna. I hrskava. Ukus je fantastičan. Wednesday, šta je? Gledaj u mene, podeli sa mnom, odmah. Ne, neću. Poješću sve sama. Baš je ukusno, o da. Kako se usuđuješ da me ne slušaš? Ako je tako, onda ću sama uzeti tvoje bombone. Treba mi vatra. Napravit ću rupu u stolu. Da, sad će sve bombone pasti pravo u moje ruke. A Enid neće ni primetiti. Dođite kod mene, drage moje bombonice. Hej, gde su mi bombone? Wednesday, da li si sve pojela? Ostala mi jedna bombona. Pa dobro, barem nešto. Hvala. O, to je Fanta. Kako je mala i slatka. A šta je kod vas? Ja imam srednju flašu kole. A Enid? Ja imam ogromnu flašu žele sa ukusom huba-bube. To mi se sviđa. Znači, ja sam dobio najmanju porciju. Hej, to nije smešno. Kakav smor. Ali dobro, to svakako treba probati. Da vidimo kakav je ukus. Baš je lepo. Zaglavio mi se jezik. Ne mogu da skinem flašu. Devojke, šta da radim? Seme, tako si smotan. Okej, sad ću ja probati svoju kolu. Jao, to nije tako lako. Stvar, odmah mi pomozi da istisnem žele. Hajde, ti stiskaj flašu, a ja ću uživati u ukusnom želeu. Da, to je baš ukusno, kao što sam i mislila. Hej, ne tresi! Stvar, odlazi odavde! Ups. Šta je to? Jao, gde je ta ruka? O ne, na mojoj glavi je. Odlazi odavde. Kakvo to čudovište. Sad je moj red. Otvaram, ali to nije lako. Hajde. Uspelo je. A sada istiskam žele. Ne ide mi. Šta radim pogrešno? Hajde. Flaša je prevelika. Dobro, sad ću te srediti. Sad ću ti ja moći na Enid pokazati nekoliko svojih specijalnih trikova. Kija!
Enid, šta radiš? Daj da ti pomognem, ja sam jači. Biće mi lako. Hajde, skloni se odavde. Eto ga, kreće. Bravo! Pošto sam ti pomogao, zaslužio sam da probam malo. To je baš ukusno. Šta radiš? Skloni se me. Sad ćeš sve pojesti. To je samo moje. Nisam ti dozvolila. Moram da rešim njihovu svađu. Isekla sam flašu svojim oštrim mačem. Ljudi, sada svako ima po pola flaše. Prestanite da se svađate. Sad su svi srećni. Idemo dalje. Opa, to su gumene bombone. Cool. A šta imaju drugari? Oho. Ja imam srednju gumenu ajkulu. Da, ja sam dobila ogromnu ajkulu. Zanimljivo. Enid, sad si ti prva. Šta? Ja imam najmanju? Pa dobro, probat ću je. Tako je slatka. Da, sviđa mi se. Sad sam ja na redu, pogledaj Enid i ti Wednesday. Imam tako veliku ajkulu. Zašto ne mogu da je zagrizem? Mogu li da ti pomognem? Daj mi rep, a sada vučem! Ups, pa dobro, probat ću. To je tako slatko. Pravi užitak. Sa mnom je sve u redu? Žele ajkula. Zar misliš da ću ti to dozvoliti? Ne može. Poješću sve sam. Da. To je fenomenalno. Sviđa mi se. Sad je red na Wednesday. Hajde. Već sam smislila šta ću. Napravit ću suši od svoje gumene ajkule. Prvo ću je iseći na komade. Da. Odlično mi ide. To je to. A sada skupljam sve lopaticama. Da, zatim bacam komade u vazduh. I hvatam svaki komad. U tome sam profesionalac. Uspeću da uhvatim svaki komadić. Nijedan neću izgubiti. Bravo! To je to, sve sam pojela. Hvala. Što? Kakva beba? Šta imaju ostali? Oho! Ja imam srednju kantu nudli. Sam. Da, ja imam najviše. Tako sam gladan da ću sigurno sve to pojesti. Glava mi se vrti od tolike količine hrane. Nadam se da je s njim sve u redu. Hajde da probam moju porciju. Dakle, uzimam štapiće, a zatim nudle. Rekla sam uzimam nudle. Uzimam nudle. Nešto ovdje nije u redu. Okej, neću koristiti štapiće, a bit će mi lakše da sipam sve nudle u usta. Sam, hajde, dođi sebi. Da, tu sam s vama. Gledajte, ogromna porcija. Sam, smiri se. Pusti me da jedem na miru. Ja ću koristiti viljušku. Tako će mi biti brže i lakše da pojedem sve to. To je zaista ukusno. Da, nije loše. Hoćeš da ti dodam kečap? Ne, marš odavde. Ne smetaj mi da uživam u nudlama. Da, to je super. Spremna sam da pojedem sve do poslednje nudle. Odlično. Sam, sad si ti na redu. Nastavi. Da, odlično. Treba mi kečap. Sad ću ga otvoriti i sipati na svoje nudle. Savršeno. A sad ću probati. To je jako ukusno. Da, sviđa mi se. Ne treba mi viljuška, ješću rukama. To je čak i ukusnije. Jao, fuj, gde su ti maniri? Jao, prestani. Ne, sve leti na nas. Šta, nema više? Pa dobro. Ups, izvinite, devojke. Nisam primetio kako sam sve razbacao. Nisam hteo stvarno. Ali mogu to pojesti. Da. Bože mili.
Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Sa nama uvek zabavno, a vidimo se uskoro. Ćao, ćao!